Maja Marinković najavila vanredno stanje u eliti. Šok vesti odjeknule u Beloj kući. Produkcija spremna na karambol. Maja Marinković spremna da napravi haos na devojačkoj večeri Mione Jovanović. Maja Marinković u razgovoru sa voditeljem Milanom Miloševićem nije štedela reči kada je reč o svadbi Mione Jovanović i njenog bivšeg dečka Stanislava Krofaka, koja će se uskoro održati u eliti. Iznela je svoje iskrene emocije i detaljno prokomentarisala situaciju iz svog ugla, te uživo u programu najavila da će biti vanrednog stanja i haosa na imanju u Šimanovcima. Jeste mi bilo u početku neprijatno. Sada mi je zabavno jer vidim da je Stanislav shvatio. On je meni mnogo drag, ja sam prema njemu iskrena. On je neko ko je ovo shvatio kao igricu, kao zadatak. Sve sam ja pitala što me interesuje, čak mi je i obećao da se neće ponašati kako ne treba. A što se tiče nje, iskompleksirana je, ljubomorna je, ona je jedna folirantkinja, pravi od ovog čoveka ludaka. Zamisli da budeš u vezi sa nekim toliko, bivši dečko kaže da gledaš, ona čuti kao mula. Sedeću pored svog bivšeg dečka za stolom, oni će odraditi formalno taj zadatak. Ja nemam mrtvačku energiju, ja sam kao živa vatra, rekla je Maja Marinković. Janjuš je predložio da se vas dvoje venčate, rekao je Milan. To mene ne interesuje, danas je pričao, mene to ne zanima. Sedeću pored svog trenutno bivšeg dečka, biću najveselija na devojačkoj večeri. Ovo jeste igrica za ludake, šta je tu strašno? Ja sam se venčavala prošle godine za onog malog seljaka. Pa gdje je sad? Narod to želi da vidi, treba ispoštovati naciju. On da je hteo nešto da uradi, mogao je da radi šta hoće. Vratio bi je za 2,5 minuta da je hteo. Mogao je, ali nije hteo. Njeni odgovori i njeno ponašanje prema Ša su bruka i sramota. Meni je on jasan, korektan i diskretan. Naravno da mi je krivo, ja sam zaljubljena u svog trenutno bivšeg dečka, rekla je Maja Marinković.